Kinder je napisao pismo da je potvrdio samo ono što je rekao usmeno i to meni. Nisam siguran da je imao direktnu komunikaciju s Milanovićem, meni bar nije poznato. Baš me interesira li je, koliko ja znam nije. A ja sam ga normalno pozvao kad sam shvatio čemu se radi, da je to čovjek koji je tamo došao i mojim povjerenjem, ne samo Milanovićem, još prije, ne znam, 7 godina. I on je spreman obavljati svoju dužnost dok se ne dogovorimo o novoj osobi. Provešće se konzultacije i kad se dogovorimo će se imenovati. Nema nikakvog razloga da se tu nešto oteže ili odugovlači. Ima ljudi koji to mogu obavljati, oni će to obavljati. Postoje kandidati koji možda u dogovoru s ministrom Banovićem mogli predložiti? Postoje, sigurno, kad bude spremno, predložit ću.